Dobro, i ja se radujem što sam ovde među vama, jer među Božjim narodom je uvek lepo. Ovde sam bio doduše nekada davno, jeste, moja supruga je ovde upoznala istinu, baš u ovoj zgradi, u ovoj crkvi. Kao student došla je ovde po pozivu jedne biblijske učiteljice koja je u to vreme ovde bila. Nakon toga otišla u Maruševac, tamo je upoznala jednog Mađara i eto udala se za njega i ostala u Vojvodini. Imamo 3 dece, jednog unuka. Oni su ostali kod kuće, sin je u Engleskoj, jedna ćerka je u Varaždinu, tamo radi kao stomatolog, a jedna ćerka je sa nama kod kuće. To je ovako ukratko o nama. Ja bih hteo da vas povedem u jedno razmišljanje o temi o kojoj smo već govorili kada smo imali biblijsku pouku. O Božjoj ljubavi. O njoj nikada ne bismo mogli iscrpsti sve ono što može da se kaže o njoj. Zato što je jednostavno neiscrpiva. Božja ljubav u svom opisu, kada bi je neko stavljao na papir, ne bi mogao da napiše sve knjige koja bi mogla da sadrži svaki aspekt, svaki opis Božje ljubavi. Ali postoji ipak jedna između svih pesama, između svih priča, jedna priča o Božjoj ljubavi koja nam je najlepša i mislim da je svako od nas zna. Nalazi se zapisano u Svetom pismu. Najveća izjava o Božjoj ljubavi, a najkraća priča. To je priča koja ima samo jednu rečenicu. Da, Jovan 3,16. Jer Bogu tako omilje svet da je i Sina svojega jedinorodnoga dao. Da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Cela priča u jednoj rečenici ima svoj početak, ima svoj kraj, ima svoj sadržaj. Najveća priča ikada ispričana, a u isto vreme i najkraća, ali nikada potpuno shvaćena. Međutim, ne zbog svoje dužine, nego zbog svoje sadržine. Božja je ljubav takva da ona zbunjuje ljude. Ona tera i Boga, i Isusa, i nas, da nekada postupamo sasvim drugačije nego što bismo postupili da je nemamo. Zbog toga je ljudi ne shvataju. I nisu shvatali ni Isusa kada je došao i prezentovao ili pokazivao kakav je Bog. A Bog je ljubav. Isus je bio ljubav u telu. On bi hteo i od nas da mi budemo ljubav u telu. Da drugi ljudi više ne budu nevernici pa da kažu verovaću u Boga onda kad ga vidim, ali budući da ga ne vidim, znači da ni ne postoji, ja ga i ne verujem. Bog hoće da se očituje u nama, kroz nas, da ga ljudi vide u nama, u našim postupcima. Ta ljubav neće od nas učiniti gorde vernike koji će biti ponosni na svoju dobrotu u odnosu na druge ljude, nego naprotiv, učinit će nas da služimo drugima. Jer Isus je tako prezentovao svoju ljubav. On nije bio došao da mu ljudi služe, nego da on služi i da dušu svoju da u otkup za mnoge. Kada bismo analizirali ovu najkraću priču o Božjoj ljubavi, evo pokušat ćemo samo malo. Jer Bogu tako omile svet. Ta reč tako omile svet. Kako je možemo razumeti? Koliko je to Bogu omileo svet? Tako je omileo svet. Ta reč nema dna. Samo o njoj da se bavimo. Jednostavno,
To bi bilo kao neko more koje je toliko duboko da nikada ne bismo mogli doći do dna. Ta reč je toliko duboka. I ona je na neki način najtajanstvenija u ovom tekstu. Najnedokučivija. Ne možemo da je sažmemo u potpunosti svojim umom. Šta se sve krije u njoj? Ne možemo ni da objasnimo. Možemo da nabrojimo ono što nam je poznato. On, Bog, je toliko voleo tebe. I pre nego što si se rodio, voleo te je. On te je planirao. Ti nisi došao slučajno. Ti nisi došao samo zbog toga što su se zavoleli tvoji roditelji i iz te ljubavi proiznikla si ti. Ili proiznikao si ti. Ne bi se rodio da te Bog nije želeo. On te je pozvao u postojanje. On je spojio tvoje roditelje. I on je hteo da uzme nešto od gena oca i od gena majke i da stvori tebe. Jer tačno te je planirao, kao kakav arhitekta. Odredio je boju tvojih očiju, dužinu tvojih trepavica, oblik tvojih usana i tvojih obrva, boju tvoje kose, visinu tvog rasta. Sve ti je odredio. Ti nisi proizvod slučaja. On te je želeo. On te je najpre naslikao u svom umu, a potom tražio sastavni gradivni materijal kako da te stvori. Takav kakav jesi, ti predstavljaš Boga. On te je takvog želeo. Zašto? Ljubio te je. I pre nego što si se rodio i samo je očekivao da izrasteš u onakvu osobu koju je on zamislio u svom umu. Kao što je kazao, hajde da načinimo čoveka po svom obličju. On je tačno znao šta je to obličje. On mu je dao određene dimenzije, dao mu određene karakteristike, dao mu određene moći. Sve što imamo, sve što posjedujemo i ono što smo izgubili padom u greh, Bog nam je sve dao, a prethodno je već imao u svom umu. Jel možemo zamisliti da nas je Bog imao u svom nacrtu pre nego što nas je pozvao u postojanje? Mi kao roditelji, kada očekujemo dete, mi ne znamo kakvo dete će biti kada se rodi. Hoće li biti plavih ili tamnih očiju? Hoće li biti plave ili tamne boje kose? Hoće li biti tamnoputo ili već kako? Hoće li biti muško? Ne znamo. I onda kada ga dobijemo, onda ga gledamo ga ko pijani. I upijamo pogledom. Usvajamo svaku njegovu crtu. Usvajamo svaki njegov pokret. Sećam se jednog propovednika koji je postao deda. Pa ga onda pitam, a kako je sa unukom? Dobio je unuku. Kaže, gledamo je ko ludi po ceo dan. Kad spava, kažemo, vidi kako lepo spava. Kad se onako malo u snu nasmeje, gle, sad se nasmejala. Pa kad otvori oči, kaže, evo probudila se. Pa sve što uradi, pa mrdnula malim prstom, onda će kazati, gle, mrdnula je malim prstom. Zašto to? Zato što je roditeljima sve to simpatično i sve to usvajaju. A znate da i Bog voli svaki naš pokret, svaki naš osmeh, svaki naš pogled, sve ono što mi činimo, on uživa u nama. Zašto? Zato što nas je takve želeo, takve nas je stvorio i takve nas voli. Ali kad govorimo o nama, ja ne govorim samo o adventistima. Govorim o ljudskom rodu, govorim o svim koji žive na ovom svetu, bez obzira kakve su religije, koje boje kože i koje rase. Bog ima odnos prema svima isti, zato što je on otac svakoga od njih. Pa on je projektovao kako da izgleda jedno crnče, dete crne boje kože. On mu je zamislio onu mekanu kovrđavu kosu, ne znam da li ste imali prilike da pomilujete njegovu
njegovu kosu na glavi, pa to je nešto što nikada ne možete doživjeti nego samo kod njih. Njegova mekoća njihove kože je sasvim drugačija nego kod nas. Probajte pa ćete vidjeti. On je osmislio i žutu rasu, i belu, i sve. Sve je osmislio. Zašto? Da bi uživao u svojoj deci. Vi koji volite cveće, volite bašte, lepo aranžirate. Ovdje će biti ovaj cvet, ovdje će biti ovaj cvet, ovdje ovaj žbun, ovdje ovo drvo i tako dalje. I gledate kako ta bašta lepo raste i poprimava oblik kakav ste zamislili. Pa mi smo cveće u toj Božjoj bašti na ovome svetu u kojem on jednostavno uživa. Ali razlika između onog pravog cveća kojeg mi negujemo i ovog cveća kojeg on neguje jeste u tome što nas je on tako zavoleo da je i sina svojega jedinorodnoga dao da zauvek ne poginemo, nego da jednog dana nasledimo večni život i zauvek kod njega budemo. Kada razmišljamo o svetu, razumemo da se ceo svet sastoji od buntovnika. Naša planeta je pobunjena planeta protiv Boga, protiv Božje vladavine. Svet se sastoji od ljudi koji su okrenuli leđa Bogu. Pa bismo možda kazali, taj svet zaslužio je da prođe kao što su trebali da Ninevljani prođu. Jer je Bog besan na one koji ga ne vole. Međutim, to je samo projekcija u našem ljudskom umu da je Bog besan, da Bog kažnjava, da se on ljuti i tako dalje. Bez obzira kako god to mogli da pročitamo u Svetom pismu. Bog se ne ljuti jer ljubav ne može da se ljuti. Znate da piše u Bibliji da se ljubav ne može ljutiti? Jer znate da piše? Gde piše? Tako je. Tamo piše da se ljubav ne može ljutiti. Pa kako onda mislite da se Bog ljuti? A Bog je ljubav. On je uvijek prezentacija Božje ljubavi. On stalno ljubavlju deluje, ljubavlju živi, ljubavlju diše. To je njegov princip života. Unatoč pobuni ove naše planete, ovih ljudi, prema Bogu, Bog prema tim ljudima ima ljubav. U Rimljanima poslanici u 5. glavi u 6. stihu, pa do 8. stiha piše: jer Hristos još kad slabi bijasmo umre u vreme svoje za bezbožnike. Jedva ko umre za pravednika, za dobroga može biti da bi se ko usudio umreti, ali Bog pokazuje svoju ljubav k nama, što Hristos još kad bijasmo grešnici umre za nas. Za koga je on umro? Za grešnike, tako je. To je važan odgovor. Ne za nas, nego za grešnike. To znači umro je za tebe još onda kad si bio grešnik. To znači da te je voleo kao grešnika. Lako je voleti kad je neko dobar. Hajde volite onda kada je neko zao. A Bog voli i te. Ma koliko nam to bilo čudno. Znači, on ne samo da voli dobre, nego voli i loše. One koje mi ogovaramo, napadamo, kritikujemo, on ih voli. Bez obzira da li su u crkvi ili izvan crkve. A mi kao njegova deca bismo trebali da ličimo na njega. Prema tome trebali bismo da imamo isti odnos prema njima kao što ga ima i sam Bog. Mi volimo kada Bog tako voli nas, kada je milostiv prema nama, kada nam oprašta, ali smo tako tvrdi kada mi treba da volimo druge, pa čak i one koji nas ne vole, kada trebamo da pokažemo milost i kada trebamo da im oprostimo. Au, kako je to teško. I ako nam je to teško, znate šta to govori? Da još nismo Božja deca. Još smo daleko od onog savršenstva i daleko od tog uzora da predstavljamo Boga kao njegova deca na ovoj zemlji. Na krstu Isus je visio da otplati grehe celoga sveta.
Ne samo grehe dobrih, nego i grehe zlih. Sad je ovo malo čudan izraz, tako? Kako mogu biti dobri pa da čine grehe? Pa mogu. Jeste vi dobri? Jel imate grehe? Pa eto, i dobri imaju grehe. Nemaju samo zli. Na krstu se Isus molio za koga? Za samo dobre? Ne, nego molio se za sve. Čak više za one koji su bili protiv njega. Pazite, njegova molitva je glasila: Oče, oprosti im, ne znaju šta čine. Znate šta je on u stvari tu činio? On je pokazivao ljubav. Video je razjapljena usta, stisnute pesnice koje su bile protiv njega, glave koje mašu u neprijateljstvu prema njemu tražeći smrt, uživajući u njegovim mukama i smevajući mu se i tako dalje. Ma svako od nas bi, možda bi i ja, da sam na njegovom mestu, najvjerovatnije da bi, poznajući onako na neki način sebe, verovatno bih viknuo tamo nekom od anđela: daj smoždi ove ovde, već mi je dosta da ih slušam. Razumete? Ali Isus nije kao ja. Isus nije kao ti. Šta god da bismo mi uradili, on je tražio bilo šta sa čime bi mogao opravdati to što oni rade, to zlo što oni rade. I nije našao ništa drugo. Ni motiv nije našao kao opravdanje za ono što rade, nego je našao njihovu neupućenost. Oče, zlo je što rade, ali oprosti im samo zbog jednoga. Oni ne znaju šta rade. Ako roditelj ima dete, voli ga. Kada ima bolesno dete, voli ga. Roditelj ne voli bolest svog deteta, ali voli svoje bolesno dete. Bog ne voli greh svog deteta, ali voli svoje grešno dete. Razdvojimo te dve stvari. Bog hoće da uvek odvoji te dve stvari. On ne mrzi grešnika, nego mrzi greh. On izdvaja greh od grešnika da bi grešnika ljubio, a da bi greh osudio. I znate gde ga je osudio? Ma nije ga osudio tamo 1000 godina nakon njegovog drugog dolaska, nego ga je osudio na Golgotskom krstu. Tu je sav gnjev za naše grehe pao na njega. I on je izneo kaznu na Golgotskom krstu za sve nas. Velika Božja ljubav. Toliko sveobuhvatna, toliko snažna da je čoveku nemoguće pobeći od nje. Čak i kad bi hteo. Čak ni greh nije u stanju da odvoji čoveka od Božje ljubavi. Možda će vas ovo začuditi. Ali je to istina. Ti možeš biti grešnik, ali Bog voli grešnike. Ti možeš učiniti bilo koji greh, ali Bog voli grešnike. Mi se možemo buniti koliko hoćemo, ali je njegova postavka prema grešnicima takva da on voli. Mi možemo upasti u greh, ali Bog voli grešnike. Vekovima su ljudi pokušavali da prikažu Božju ljubav, ali nisu uspeli. Postoji jedan pesnik koji je pokušao takođe da je opiše, da je prikaže u jednoj svojoj lepoj maloj pesmici koju sam još u Maruševcu našao tamo u nekom spomenu. Znate, tamo su dolazili srednjoškolci
I onda još uvek, onako, tinejdžeri voleli su da tako neke romantične stvari pišu, pa su imali spomenar. Ajde, upiši mi se u spomenar. Jeste vi to radili nekad? Stavite neku svoju sliku, napišete neku svoju porukicu i tako dalje i tamo ima svega i svačega. Lepoga, naravno. Po čemu bi se neko trebao vas setiti? Ne znam samo gde su vam sada ti vaši spomenari, da li ih još uvek držite ili ne. Ali u takvom jednom spomenaru pronašao sam sledeću pesmicu o Božjoj ljubavi. Kad bi more tinta bila, celo nebo od papira, svaka travka da je pero, a pesnici ljudstvo celo. I more bi se isušilo, i papir bi malen bio, sva bi pera ponestala, a ljubav se ne bi opisala. Zamislite da je papir kao nebo, koje nema svog kraja, nema ni svoj početak. Bilo bi premalo da bi se opisala Božja ljubav. Svaka travka, koliko ih ima na svetu, na celoj zemaljskoj kugli, da je naliv pero ili pero sa kojim bi se pisalo. Ma sve bi ih počupali u pokušaju da opišemo Božju ljubav, a opet ne bi stigli do kraja. A da je svo stanovništvo ove zemlje, 6 ili 7, koliko milijardi već, sve nadahnuti, talentovani pesnici, ne bi opet mogli sa svojim talentom opisati Božju ljubav. I zaista, ovaj pesnik je pogodio u srž, u centar. Božja ljubav se ne može opisati. I baš zato što i vekovi nisu dovoljni, ni sav talenat ovoga sveta nije dovoljan, da bi pomogli čoveku da shvate i opišu Božju ljubav, Bog je morao ne da je opiše, već da je predstavi, da je prikaže. On je morao imati nekog svog predstavnika. I uzeo ga je. To je onaj koji se rodio u Vitlejemu. Ali on više nije među nama. Jeste u nevidljivom obliku. Jeste tu, u srcu. Jeste, ali da li ga držimo zaključanog ili smo mu dozvolili da se razmahne u celom našem biću i da u svojoj raskoši pokaže svoju božansku ljubav. Kroz nas. A ta ljubav se vidi. Kada je trebao žrtvovati svog sina da bi pokazao svoju ljubav, kao jedinu mogućnost da bi spasao svet, nije mu bilo žao. Odlučio se da podnese tu žrtvu jer nas je ljubio. U Rimljanima 8.32 ima jedan tajanstven, sa druge strane vrlo snažan tekst. Govori se o Bogu koji je s nama, koji je za nas, koji nas voli, koji dakle svoga sina ne poštede, nego ga predade za sve nas. Kako dakle da nam s njim sve ne daruje? Svog sina nije poštedeo. Znate da u jednom mestu piše da Bog nije poštedeo anđele koji sagrešiše, nego ih metnu u okove mraka i čuva ih za dan strašnoga suda. Ali nas je poštedeo. Sina svog nije poštedeo, a nas je poštedeo. On je rekao Adamu, u koji dan okusiš njega, umrećeš. Ali Adam nije umro. I možemo filozofirati, ba jeste, on je počeo umirati i tako dalje. Ne, umreti, to znači umreti večnom smrću. Adam nije umro večnom smrću. Adam je umro smrću koja je posledica greha, kao što je bolest posledica greha, kao što je i sve drugo što je na ovom svetu, samo posledica greha. Smrt, prva smrt, to je posledica greha, to nije plata za greh. Plata za greh je ona večna smrt koju će dobiti oni koji neće primiti večni život. Adamu je bilo obećano da će umreti tom smrću, večnom smrću, ako okusi sa zabranjenog ploda, a ipak to nije Bog uradio.
Anđele koji su sagrešili nije oprostio. Lucifer je bio među njima najveći. Nije oprostio. Sin koji je došao i tražio od oca, ako možeš, neka mi mimoiđe ova čaša. A sad ću kazati, nije oprostio. Znate zašto nije oprostio? Zato što nas je ljubio. Žrtvovao je svog jer nas je ljubio. To ne znači da on nije ljubio svog sina. Ne. Nego kada nam je on poklonio svog sina u toj žrtvi, Bog nam je poklonio ceo svemir, poklonio nam je sebe. Jer vrlo dobro znate za onaj tekst u Bibliji koji kaže za Isusa kada je bio na krstu, umirao za ovaj svet, gde je u tom trenutku bio Bog? Jer Bog beše u Hristu i svet pomiri sa sobom. Ko je umirao na krstu? Umirao je onaj koji nas je toliko ljubio. Dakle, on za nas i naše spasenje nije poklonio nekog anđela, nije poklonio nekog prekrasnog heruvima. Odlučio se da pokloni svog jedinorodnog sina. Kada razmišlja o ovoj Božjoj ljubavi, Ellen White u knjizi Put Hristu piše: Hristos nije podneo tu veliku žrtvu da bi u Božjem srcu probudio ljubav prema nama ljudima, ili da bi ga privoleo da nas izbavi i spase. Ne, ne. Otac nas ne voli zbog te velike žrtve, nego je on tu veliku žrtvu prineo zato što nas je voleo. Interesantno. Ljudi u ovome svetu koji su različitih religija, paganske religije, na primjer, oni su prinašali žrtve da bi umilostivili Boga. Ali naš Bog nije potrebno da bude umilostivljen da bi nas voleo. Ili da bi nas trpeo, da bi nas podnosio. Nego je on trpeo bol, najveću moguću bol, zato što nas je voleo. Ljubav boli. Da, Bog nas je toliko ljubio da se 3 puta oglušio o molitvu svog sina. Gotovo da možemo pomisliti da je Bog više ljubio nas nego li njega. Ne? Već kad nekoga žrtvujete zaradi nekoga, onda je taj malo možda i manje važan nego li onaj drugi. Ne? Tako bismo mi mogli da zaključujemo. A da li je to moguće? Evo, hvatite se za klupe, pa sad slušajte. Da to ne samo da je moguće, nego da je to baš tako. Ovo je sada čudnovato, možda prejaka izjava. Ali upravo je Hristos to izjavio. Evo, pogledajmo u Jovanovom evanđelju u 10. glavi, u 17. stihu. Ja ne mogu objasniti to, ne mogu prodrti u sve dubine toga, ali je to značenje. 10. glava Evanđelja po Jovanu, 17. stih, a tu piše: Zato me Otac ljubi, jer ja dušu svoju polažem da je opet uzmem. Ta reč zato ovde ima jako punog značenja. Zato me ljubi, što ja dušu svoju polažem. Ispadne da smo mi uzrok Božje ljubavi prema njegovom jedinorodnom sinu. Ma koliko to nama izgledalo čudnovato, možda i neprihvatljivo, ne može da stane u naš razum, pa nemoguće. Ali kada ovaj citat Biblije Ellen White tumači, onda u knjizi Put Hristu ona kaže, najpre navodi ovaj tekst iz Jovana 10.17, a onda kaže: To znači, moj Otac toliko voli vas, da je mene još više zavoleo, zato što sam dao svoj život za vaše spasenje. Svojom smrću postao sam vaš zastupnik i jemac pred Bogom, a time što sam uzeo na sebe vaše grehe i prestupe,
postao sam još miliji svome ocu. Ovo Ellen White govori. Neverovatno. Da Božja ljubav prema njegovom jedinorodnom sinu, koja nema granice, koja nema ograničenja, postaje još veća nego što je bila zbog uzroka koji smo mi. Da je on svojom žrtvom za nas u stvari pobudio u Bogu još veću ljubav. To je ono što ja ne mogu da razumem. Ali to piše tako. I ako je to tako, onda se postavlja pitanje, može li Bog više da ljubi nego što je ljubio? Pa šta možete zaključiti iz ovoga teksta? Jel može? Ovo je neshvatljivo. Ali iz teksta proističe kao da može. Kao da Bog nije ljubio svojom savršenom, onom sveobuhvatnom ljubavom. Kao da i ta ljubav se stalno razvija, sve više i više. Da jedan grešnik u Bogu pobuđuje još veću ljubav prema njegovom jedinorodnom sinu, zbog njegovog zauzimanja za naše spasenje. Ovo je jako smela misao, jako smela izjava. A onda dolazi pitanje, pa koliko nas onda Bog ljubi? Koliko? I sada možda sledi još jedan šok u izjavi. Ljubite toliko da ne možeš da propadneš. Da, dobro smo čuli. Ljubite toliko da ne možeš da propadneš. Propašće samo onaj koji neće želeti da bude spašen. A onaj koji će želeti nema šanse da ga Sotona otme iz Božjih ruku. Ako si u Božjim rukama, nema šanse za Sotonu da te otme iz njegovih ruku. Bog te voli, dao je svoju žrtvu ne zato da bi doživeo poraz i da bi te izgubio tamo na nekom putu ovih vekova dok on ponovno ne dođe, nego da te sačuva za spasenje. I on je moćan i kadar sačuvati te za spasenje. Na temelju čega možemo da kažemo da Božju ljubav, koja je tako pokazana od strane njega, možemo uzeti kao temelj verovanja da nas on toliko voli da ne možemo propasti. Postoji jedan tekst u Svetom pismu. Postoji, u Jovanu 3.16 ipak postoji jedna odrednica, da ni jedan koji ga veruje. Ali ja sad govorim o Božjoj ljubavi. A Božja ljubav nije usmerena samo prema onome koji veruje, nego i prema onome koji ne veruje. I voleće ga dokle? Dok ponovo ne dođe? Ili dok ga ne uništi? Ne, voleće ga kroz celu večnost. Kao svog izgubljenog, uništenog sina ili ćerku voleće ga. A roditelji, ako ste imali tu zlu kob da ste izgubili neko svoje dete, jeste prestali da ga volite kad ste ga izgubili? Ili ga volite, a ta ljubav u vama izaziva bol zato što ga nemate. I u Bogu će na neki način izazivati bol svaki onaj koji ne bude u večnosti, zbog njegovog vlastitog stava da ne prihvati večni život. Mi ćemo njemu donositi ili večnu radost, ili stalno neku bol, sećanje na prošlost u kojem smo odbili njega takav kakav jeste. Predivna Božja ljubav. Evo ga kako je opisana u Rimljanima 8. glavi, u 35. stihu, 38. 39. Ko će nas rastaviti od ljubavi Božje? Ko? Sad znamo, je li tako? Hoće li nevolja, ili tuga, ili gonjenje, ili glad, ili golotinja, ili strah, ili mač? I onda kaže 38. i 39. stih.
Znam jamačno, pazite kad kaže apostol Pavle, znam jamačno, to znači ne može drugačije da bude, to znam, to postoji, znam sigurno, to je 1000%. Da ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnje, ni buduće, ni visina, ni dubina, ni druga kakva tvar, ne može nas razdvojiti od ljubavi Božje, koja je u Hristu Isusu Gospodu našemu. Šta te može odvojiti od ljubavi Božje? Hoćete još jedan šok? Greh? Ni greh te ne može odvojiti od ljubavi Božje. Greh će te odvojiti od mogućnosti spasenja, ali ne od ljubavi Božje. Mi govorimo ovde o Božjoj ljubavi. Božja ljubav voli grešnike. Ali ono što Bog želi jeste da konačno nađe nekoga na ovoj zemlji u kome će naići na odjek njegove ljubavi. On stalno zrači ljubavi prema nama. A znate šta očekuje? Da i mi pokažemo ljubav prema njemu. I on to čezne. Znate šta će biti na čelima onih koji će biti, tamo opisani su u Otkrivenju? Biće neki pečat, je li tako? Znate šta je taj pečat? To je garancija kvaliteta jednog karaktera, jednog čoveka, jednog hrišćanina. To će biti njegova ljubav. Bog je ljubav. To će biti život jednog hrišćanina koji je praktično prihvatio da živi Božji život u svom telu. Nemojte misliti da je to nemoguće. Nemoguće je za nas grešnike. Ali kada se Hristos rodi u nama, kao što se rodi u Vitlejemu, kad se rodi u našem srcu, za njega ništa nema nemoguće. Mi možemo živjeti njegovim životom. U stvari, ne mi, opet je to neki pogrešan izraz. On živi svoj savršeni život, život ljubavi kroz nas, ako mu sve damo. Ako mu se u potpunosti predamo. I on to očekuje. Šta ima gore za jednog roditelja ako mu dete uskrati ljubav i pokaže nepoštovanje, netrpeljivost ili čak mržnju? Su najveće kazne, najveće šibe za roditelja. A šta on očekuje od svog deteta? Pa da ga isto voli. Koji su zagrljaji najmiliji, najdraži? Pa ti, dečiji. Koji su poljupci najmiliji i najdraži? Pa ti, dečiji. Zato što je to tvoje dete. Kada te ono zagrli, kada te ono poljubi, znate šta Stanka onda kaže? Ma za ovo vredi živeti. To je ono za šta vredi živeti. Kada naiđeš na takav uzvraćaj ljubavi od svoje dece. Pre dosta godina u Americi je izašla jedna knjiga koja nosi naslov Mala Debi. Ne znam da li ste slušali o toj, da li znate tu priču vezanu za nju. Ako odete u Ameriku u bilo koju trgovinu, vidjet ćete da postoje domaći kolači koji se zovu Mala Debi. Ja kada sam bio prvi put u Americi, obavezno sam potražio to da proverim je li ta priča istinita ili nije. I tražio sam od svog domaćina da me odvede u prodavnicu gde ću da pronađem te kolače gde baš piše Mala Debi. Little Debbie. I našao sam. I doneo kući. O čemu se radi? Ta Mala Debi u stvari u to vreme više nije bila Mala Debi. Ne znam da li je sada još uvek živa, ako jeste ima jako, jako puno godina. Ona je u nekim svojim 50. 60. godinama života odlučila da napiše svoju životnu priču. I napisala je jednu knjigu, jedan roman, u kojoj je odlučila da piše tragediju svog života
Zato što je ona bila rođena u jednoj porodici sa mnogo dece. Ona je bila 5. dete u porodici. A htela je da kaže da njen život je tek na kraju imao smisao, premda je ceo život bila borba i potraga za smislom i potraga za ljubavlju, koju nije naišla ni kod koga. Pa ni kod onoga koga je najviše volela, kod svoga oca. Kada su njeni roditelji očekivali prvo dete, otac je očekivao da bude sin. Međutim, nije bio sin, rodila se ćerka. I otac je bio razočaran. No, ne toliko, ali za prvo dete, pa dobro, može se onako progledati kroz prste. Dobro, drugo dete će biti sin. Tražili su da imaju još jedno dete, da bi imali sada i sina. I kada se rodilo drugo dete, rodila se opet ćerka. I otac je bio još više razočaran. Ali dobro, dvoje, pa imati još jedno, hajde da idemo sada da dobijemo sina. I očekivali su da im se rodi treće dete i da to bude sin, međutim kada se rodilo i to treće dete, nije bio sin, bila je ćerka. I sad on više nije imao neke naročite radosti. On je očekivao sina, on će više doživjeti razočarenje nego li to. Četvrto dete hteli su da imaju samo zato što je on hteo da ima sina, već im je bilo dosta, 3 dece, dosta. Ali četvrto hoće da ima sina pošto poto i rodila se 4. ćerka. I bio je strašno utučen, razočaran, više nije razmišljao o svojoj deci, međutim ta želja za sinom toliko ga je proganjala u životu, tolika mu je bila patnja da je on ipak odlučio da ima i 5. dete samo zato da dobije sina. I rodila se mala Debi. Sad on više nije imao razočarenje zbog toga. Nego i on nije hteo ni da je pogleda. Nije hteo da ide u porodilište, da ih dovede kući. Nije hteo da ima ništa zajedničko sa njom. Jednostavno kao da je ona bila krivac zašto se nije rodio sin, nego se rodila ćerka. I tu počinje njena tragična priča u njenom životu. Početak njene potrage za ljubavlju njenog oca. Ona nikada, piše ona u svojoj knjizi, nije doživela da ju je otac onako blago pogledao. Nikad nije doživela da ju je otac poljubio. I nikad nije doživela da ju je pomazio po kosi, da ju je zagrlio, da ju je stavio na kolena, da ju je uzeo u naručje. Nikad. A ona je to stalno želela. Nekada bi se oblačila onako u mušku odeću, baš namerno, kao devojčica, mala. Ne bi li na taj način makar izmamila osmeh kod njenog oca. I nije uspela. On je bio leden prema njoj. Stavila bi onako i kaubojski šešir, i oponašala muškarce, i kasnije kada je malo odrasla, međutim ništa. Znate, kada je bila još mala, kao one male devojčice koje znaju da se ušuljaju tako između 2 kolena kod svog tate i on nema gde nego da ih stavi na kolena. To je i ona htela, međutim on bi u tim trenucima ustao ili bi je odgurnuo ili tako nešto. I ona je stalno ostajala bez očeve pažnje, bez pokazivanja očeve ljubavi. I u stalnoj potrazi za time, kada je već bila tinejdžerka, odlučila je da pokaže svom tati da ona, iako žensko, može da bude uspešna u životu kao što može da bude i bilo koji muškarac. I ona je krenula da radi. Počela je da mesi kolače i da ih prodaje.
i da štedi. Malo pomalo skupio se neki novac i ona je mogla da kupi svoju prvu privatnu pekaricu i onda je razvijala svoj posao. Kupila je jednu novu radnju, pa drugu radnju, pa treću radnju i ceo lanac u Americi postoji njenih radnji koje je ona postala vlasnik. Sad je bila biznismen. Otac je mogao biti ponosan na nju, jer je bila uspešna kao žena, kao čovek. Međutim, otac nikad nije pokazao prema njoj nijedan znak ljubavi, pažnje, nešto što je dete od njega očekivalo. Knjiga iznosi da je celi njen život bio ništa drugo do traganje za tom ljubavlju i za razumevanju njenog oca. A onda godine su prolazile, mala Debi postala je već odrasla žena u zrelim godinama, a otac je ostareo. Kad su znali da mu je ostalo još malo vremena, ona je odlučila da poslednje dane njegovog života provede pored njega. Znate zašto? Zato što je očekivala da će makar tu, na njegovoj samrtnoj postelji, možda od njega izmamiti neki gest ljubavi i pažnje. Međutim, ona završava tu životnu priču o njenom ocu tako da je otac umro, a da joj ni tada nije uputio ni pogled, ni poljubac, ništa. Kad je on umro, njen život se srušio. Nije mogla da shvati takav odnos. A onda posle sahrane, u danima koji su sledili, trebalo je sređivati kuću, sobu u kojoj je otac proveo svoje poslednje dane. Između ostalih stvari pronašli su tamo i njegov novčanik. A u novčaniku bilo je nekoliko slika, zapravo 3. Na jednoj slici bili su otac i majka sami. Na drugoj slici su bili otac i majka i svo 5 dece, svi zajedno. A na trećoj slici bila je samo jedna osoba. Mala Debi. I ona kaže, kada je tu sliku videla, između te 3 jedine koje je pronašla u njegovom novčaniku, za nju je život odjednom dobio smisao. Ipak se vredilo roditi. Naišla je na konačni dokaz da ju je otac izdvajao od ostale dece. Samo što je bio toliko ponosan kao muškarac da nije mogao da pređe preko svoje one vekovne želje da voli da ima sina. Ali je shvatila da je ona bila posebna u odnosu na druge, u njegovom umu i u njegovom srcu, samo po ovoj slici. I na kraju njen život je odjednom poprimio novu dimenziju. Vredelo je živeti. Otac me ipak volio. I zbog toga je odlučila da napiše svoju knjigu i tu svoju tragičnu potragu za očevom ljubavlju. A ovu istinitu priču hteo sam podeliti sa vama zbog toga što istu tu silnu čežnju Bog ima prema nama, prema tebi i meni. Kao što je mala Debi želela od oca da dobije potvrdu ljubavi, i naš Bog Otac želi od nas da dobije potvrdu da ga mi volimo. Znate zašto? Između ostalog zato što je to i prva i najveća zapovest u zakonu.
Ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom, svim umom svojim. Ljubi ga. Amen.